Odlaganjem nastavka sednice Skupštine grada, na kojoj su samo verifikovani mandati odbornika, a nije izabrano skupštinsko rukovodstvo, jasno je da su izbori bili samo farsa za javnost, objašnjavaju u pokretu Dosta je bilo. Postojale su najave nekih lokalnih čelnika različitih političkih organizacija, da će to možda biti i početkom ove nedelje. U svemu tome mi vidimo veliku neodgovornost i možemo da kažemo da je jednostavno baš te opcije političke koje dobiju najveće poverenje građana u takvim okolnostima koje su prihodile izborima moraju da budu mnogo, mnogo odgovornije nego što je to slučaj sada. Kada govorimo o tim predizbornim dogovorima, o navodnim delovima koalicionog sporazuma koji se proveravaju i o čemu javnost priča, moramo da kažemo da nam sve to miriše na klasičnu raspodelu plena što se politike tiče i namirivanje isključivo ličnih i partijskih interesa. Na kraju, s obzirom na to ko učestvuje u tom formiranju, u tom koalicijalnom sporazumu i uopšte kakvi su navodi, možemo zaključiti da su izbori bili samo farsa za javnost. Takođe, zahtevamo da prilikom tog namirivanja ličnih i partijskih interesa, da se radna mesta koja se finansiraju iz gradskog budžeta ne smeju popunjavati po partijskom ključu i naš zaključak, takođe analizirajući političku scenu Valjeva, da će u vlast ući i sa jedne i sa druge strane, opet govorimo o onim najjačim političkim opcijama, ući će neke političke stranke koje nikada samostalno ili bar po nama samostalno ne bi mogle da pređu cenzus, tako da ćemo tražiti u budući promjenu izbornog sistema po kome ćemo tražiti veći cenzus za koalicije. U pokretu su komentarisani i radovi na gradskim ulicama, jer se, kako objašnjavaju, ovi radovi uglavnom ne izvode adekvatno, što u nekim slučajevima ukazuje na nemar i javašluk. Mi smo svedoci izvođenju nekih javnih radova u gradu, u Pantićevoj ulici, u Sinđelićevoj ulici, u Karađorđevoj ulici. Naravno da podržavamo sve te radove i naravno da ti radovi treba da se odvijaju, međutim svi ti radovi se ne odvijaju na način na koji bi trebalo da to bude. Pa smo svedoci da je u Sinđelićevoj ulici 100 metara puta grešno urađeno, da niko nije video da tu ne treba da se radi, da niko u gradu nije znao da tu postoji elektrokabel i da je instalacija ispod, što jasno ukazuje na jedan nemar, na jedan javašluk, da ne može niko u gradu da iskoordinira između elektrodistribucije i izvođača radova koji rade taj posao i koji bi to trebali i koji moraju to da znaju. Ono što smo mi dobili i što vidimo u medijima da naši gradski čelnici ne znaju kako je do toga moglo da dođe, to je nešto što svakako ne bi smeli ni da kažu, a kamoli da iznesu u javnost da oni ne znaju kako je do toga moglo da dođe i kako se to dešava. U Karađorđevoj ulici radovi dosta kasne. Ovih dana smo svedoci da vidimo da po ovako lepom vremenu nema gotovo radnika i mi se pitamo sada da li je to nedostatak građevinske operative za firmu Kompresor koja možda nema dovoljno kapaciteta da to sve uradi ili je u pitanju isto čekanje gradske vlasti da se formira u gradu pa da se nastave radovi. Mi ne znamo šta je u pitanju, jednostavno vidimo da radovi kasne, a građani stalno dostavljaju primedbe vezano za to, jer već mesecima ne mogu da izađu iz svojih stanova zato što im ispred ulaza kopaju ulicu i imaju prašinu i sve ostale. U pokretu Dosta je bilo kažu da ne žele da gube vreme. Sa radom startuje kancelarija stranke koja se nalazi u Karađorđevoj ulici broj 87. U toku sledeće nedelje bit će postavljeni i sandučići za pisma građana koji se mogu javiti za sva pitanja i probleme. Naša vrata su otvorena za sve građane Valjeva, za sve njihove probleme i predloge. Naša je želja da zajedničkim naporom uspemo da poboljšamo život građana Valjeva. Postoji ideja koju ćemo, nadam se, realizovati u toku sledeće nedelje, a to je postavljanje sandučića u koje će građani moći da ubacuju pisma, u kojima će nas obaveštavati o svojim problemima, o svojim predlozima, čega im je dosta, šta bi oni radili. Ta pisma ne moraju biti potpisana, međutim, ja mislim da će nam mnogo pomoći da na takav način dođemo do onih glavnih problema koje ljudi ne mogu javno da kažu ili ne smeju javno da kažu. Mi ćemo pokušati neke takve probleme da rešimo ili bar da javno ukažemo na njih i nadamo se nekoj dobroj komunikaciji sa građanima grada Valjeva.
Prostorije stranke biće otvorene svakog radnog dana od 10 do 14 časova.